Što sam rekao? Angela, ovdje poblisku do Tamara. Filip, nije se gleda. Zastane se tamo, ajde. Čekajte, čekajte. Ane, kaj se maka, vajko? Čele, ti od kino danesi? A? Ajde, ti nešto ne poznali. Oj, nema. O, kako nema u vama. Zvajte se, kako ne. Zvajte se, Filip, sebe. Ne obi nas. Tamarče! Angela, da, mu pusti. Ajde, kažete čao. Čao, čao.